Kaže, Manuel, idem u Matiš. Platiš ljude po Facebooku da lajkuju. Da te onda zbog gluposti psuju. Da sami sebe psuju. Ne valja, premotaj. Aj, premotaj. Džabe ti, što si savršen do jaja, kada nisi baja. Veliki, aj, premotaj, dragice, premotaj, a veliki brate ti jedan mi smotaj. Ako mi ga ne smotaš, ne moraš da motaš. Opet lupaš. Ko pa Maksim po diviziji. Maksim lupa po diviziji, a ja bi po... Ne znam čemu. Proviziji. Slušaj, Maksimu je bila divizija fetiš, a ti bi Karlo mogao preko ograde da letiš. E, vidiš, to ide, to ide. To ide. To ide. Muškaci nam je bači kao komarci, podila zeme šmarci. Pomislim na žene, podila zeme šmarci. Napolju viki jure paparaci. A ona bi da je prolaze moji žmarci. Kako sam potrneo, brate, kao ganci. E, tako ti je to. Moje stvari čekaju na polju ranci. A ja ođe, se smaram kao... Ganci. Znala sam da ću to... Kada danas kad si rekao, znao sam da su drugi, znao. O, ljudi. Što je ovo, ljudi? Što je ovo, što je ovo? Što si poliđela jebati pastrinu. Onu finu. Što je ovo, ljudi? U krtinu. Što je ovo, ljudi? Mrzim kad me ona sirena ujutru budi. Zato brzo iz kreveta skočim, brzo trčim, idem da močim. Onda, šta radiš s oči? Ne, idem da močim. S očiva stavljam u oči. Onda mi se koči. Ali nemam s njim šta da umočim bez da sebe izvadim oči. Morbidna poezija. Perem zatim zube. Dok ih perem, ja gledam u bube. Higijena, ljudi, to je prava. Eno, ustala je i dragica debela hrava. Kiki neće da ustane da se budi. Kad joj uzmeš jorgan, ona tatko ludi. Ustao je nirski konj jer je čuo Radašino vonj. Radašin nam smrdi kao beda, zato, dragi bato, luksuz ne da. Dobro, dragi bato, luksuz nam ne da. Odakle će luksuz biti? Kad ćemo se, kad se Radaši bedom kiti? Jovanu, kad vidiš ujutru, ne znaš da li je lepša zguza ili spreda. Sve ti jedno, mnogo je bre bleda. Neka djavolim. Podošnjaci do kolena je se. Kolena vise, je pise. Još to želim vidjeti njene sise. Ne, video sam jednom, ja i njene sise. Jednom. Da. Jednom ko ni jednom. Nisu silikonke one. Ali, što je bilo? Bradavice njene. Svuda mene gone. Neću da ih pipam, ali bi da ih štipkam. Ne. Ne. Fuj to. Fuj to, fuj to. Fuj to, kakano. Evo ga i Đorđe. Evo ga! Đorđe, jebem li mu. Iz Banja Luke stigo. Evo ga ide. Evo ga ide, Duka. O ramenu mu visi moja mala bazuka. Pomislim na Viki.